Zdravo svima. Danas idem, naumio sam, ne znam da li ću uspjeti obradovat nekog porodica. Dao nešto novčano, dao podmjeru biću. Alo, evo me kupovu podmjeru, pa je završila.
Haj samo da popakujem gepek pa ću doći po tebe. Samo da idemo da me vlije da je uvratim gore. Ništa više. Ajde čar. Ma samo to, ali za jedno 10 minuta. Ajde čao, čao. Aleikum selam. Jes, ja. Brat mi je rekao da je te vidio. Kak si? Rekao da ne vidim. Da snimaš. A gdje je ona? Jeno, joj legla po trbuške. Lijepa moja djeco. Od ćoška do ćoška. Šta je s mojom djecu? A bilo ona, eto vidi gdje, ovdje uđe mom da se... Da ajde, ja tebi ovdje nešto darnim. Pa ti sad kasnije možeš to premiti. Ugrijala. Ovdje vidi, kisne, vidi da mi nisu napravili, vidi ja bi bila. Ja. Vidi lijepo moj zlata, vidi ovdje sam sebi, ne mogu, ovdje mi mora kod djece. Eno vidi, ovdje i gledi. Da. Ovdje mi mozak. Ja. Ovdje mi mozak, to, u jedan glavu djeca u krivu služi, ona od ćoška do ćoška, evo tako i nije. Ima više šta da rovati. Imaš frižider, Nelija? Imaš frižider do Lupići? Imaš, ovdje? Imam frižider, nemam zamrzivača, bilo ne Rusovi, sve sam ostavila. Dobro, ima nešto za... To mi je moja Ata uzela iz Kalasije. Mogu lako da posavamim? Možeš. Za one posavamim sve i vas. Hvala vam. Da vam Allah podari lijepo zdravlje. Da poselamim one koji su mi pomogli onu kuću da napravim. Imam ja sad, treba mi da dole prenesem. Treba se, ja. Sirokom mi opo, zlato moje, ispored mi od bola, ona vratica. Time ću zimu dočekati. Lijepa moja djeca. Svi su mi čestitali, bit će kuća. Bilo im je drago što nisam htjela para. Jer sam rekla, ne znam, sine s parama, ja nisam školovala, dva razreda sama. Ja. Ali eto pe nekako odem, stignem koji dinar pa kupim hrane, djece u kuću. Sad je najpreča. A evo vam puše vjetar, Nelija. Išta sam kupila sam. Neka ja ću. Neku paprika, ja sam bole, sam bubrezi me bole, kitma me boli. Trebala sam nešto otići da operišim, nešto, ne mogu se pričati, ali kome ću ina, ima nikoga, ima sam ovaj dobro, ljubila. Mi smo, ja sam bio kod Neglije nekoliko puta jedna već. Jedna mi je žena kupila, sestra se sastale i još jedna dole prema steči, uzirile su mi električni šporet. Ali ne peče mi dobro nešto u reli. Uzela kora u zoni gdje si mi ti drva u zoni. Grijač, ja. Nešto nije u redu. Gore sve dobro, ali samo... Grijač, samo grijač se mora zamijeniti. Ne znam ko će mi to zamijeniti. Pa neko ko... A novu šporet kupila mi. Pa trebaš im neka kad budeš prolazila kod Zoli dolu reći im da si nov kupila da dođu da vide ti malo. Ja, imam i papire, 5 godina. E, Dulu, samo ti imaš garanciju, još ti važi. Ima. E, te papire poneseš i odeš u Zoli, oni moraju doći. Uzela sam i zlato moja za bajra. Ja. Pomogne mi narod, neko u hrani, neko ovako, neko onako. Jutro se ja gore stojala, čekala. Kad neki čovjek naiđe i dade mi 50 maraka, haj vi čovjek, od njega ne znam, tu gore je nešto gledu, ono što ima na rasadinama, gledu, haj kaže, sjedi,
I ja sam sjela s njime i tako sam nešto pričala i on je meni izvadio 50 maraka i da ja ne znam ni ko je ni šta je. Mi pomagala to narod mi pomogne. Ja. Neko napadne, neko ne napadne, neko ne zna. Sam da ja kažem, Evlija, sam tebi... U njoj tad poginu u ratu, ona nema ni križice. Znam, pričao smo. Ona je bila svakodno ode, bila je u gostiteljsku školu završila pravuša. Za njom se obazirali i sin isto, sećije pravio, bio mlad, imao 30-14 godina, sa bratićom pravio, sećije onaj ugao, on njemu skrojio, on je pravio. Evo bolila mi djeca, ništa ne znam. Evo onaj siropu lopo, sve to, pa je pocrlilo. U novoj kući? A? U novoj kući? Ja. Vidi, ja sam je već snimao ovdje dok je živla u ovoj staroj kući, ma to je bilo strop. Ja ovdje moram boraviti, ja ovdje moram boluditi, moram da boluditi. A što ste ovo prozor stavljali ovdje, šta je ovo? A? Ovdje nije bilo prozor ovog. Ovdje ti je dole u kuću struja, nemam dole struje. A je li ovaj prozor bio ovdje? Ovo je, koga? Ovaj prozor. Pa ovo sam ja davno prozor mi čovjek, jedan ujubru je postavio. A me blizu su napravili sad donacijama. Ali zlata, ne možeš zlata tu staviti. Pa dobro, dobro imaš novu kuću sad, Melija. Donacijama napravili su novu kuću, Melija. Imam, moram obići još nekog porovica danas. Ja. Evo ti, drži ti Tijana, nemoj ti imati. Ona, gdje tu ću ti stovar? Ja. Pa ti nosi, ili ćeš da ti ja odnesi? Ovdje neće se ovdje. Evo, tamo ću ti ovdje. Eto, ljubim vam, da vam malo pa da ne lijepo, i tebe, ja dobijem onu socijalnu pomoć, imala sam puno nasikirala sam se u lume boli. Dobila sam 3 računa. Ja. 3 računa dobila za 1 mjesec, ja sam se nasikirala za bolo me, pa mi u stomak udarilo i u krsta. Toliko sam se nasikirala. Dolazi mi dole u Holandsku kuću da platim jednako na meni, jer struja neće ljudi da s mene skinu. Pa će mi doći na sud da idem, pa kuća dospjela, otišao mi je mozak. Ja. Neće da su... A opština je poslala policiju, pošto me je čeka, vama bacila kamen, nije u redu. Nije otak poginuo u ratu, tu sam najviše radi nije dobila dole u Olavsku. Kroz mu je kuću prošla poplava, eno dole, ja sam posijala, to je sve, isto ko da oriješ. Ja sam dole poslala zahtjev u opštinu, niko nije izašao. E tako i ovdje, do pozidova, u mene sin leži. Ja ne mogu da izvučem linoleum, digne se ona voda. Ja zvala policiju nekoliko puta. Nije opština došla da vidi. To zgrne, eno ni blokovi što se onda u onu kuću. Voda je ona poplave su prošla kroz onu kroz onaj blok. Znaš, dobro. Znači, dole ne smijemo ići snimati, ima curca, bolesna su djeca, malo agresivna. Evlija, evo tu sam ti sve istovario, od dalje. Imam još obić. Ja. Rekao mi je da je te vidio. Lijepa ti je žena, da ti je lopo dore, lijepo zdravlje vam ako bude i da dobijete sebi. Da dobijete sebi ako bude sina. I, hajde. Ako Bog da. Ljubi vas. Ajde, vićemo. Ako Bog dobri, kad budemo dolazili. Pozdravim i poselam one sve koji mi pomažu. Ljubi vas. Ja. I koji pomogli, koji ne pomogli, ja im pozdravljam i poselam ljubi. Čućemo se opet. Ljubim vas. Ja ne imam sino socijalne pomoći. Ja ne mogu ništa otvoriti. Platim struju. Ako kupim metar drvo, ne mogu struje platiti. Jer Me se čini sad su 10 maraka nam povećali. Sada ću ti 10 maraka me se čini, tu me se čini 45. Ja. Dok plati struju, vodu, eto ljudi ne dolaze, ja kažem tu ne dolaze da su vodu platim, moja duće mi puno, pa što ću onda? Ja. Riječ, ja nije htjela platiti. Moraš ići stalno. Ići stalno pitat, Allah i mane. Da vam Allah čuva vašu porodicu. Amin. Amin. Ljubi, ajde, čuvaj se.
Svako te voli, svako priča, kaže, ajdin, kaže, snimo. Biće i bolje, eto. Ljubi vas, ja. Da pomognemo što više ljubi. I one po salami što su poslali po tebi, pa si mi donosio pomogao. Ja nekad davno, ono. Ja, ljubi vas. Ajde. Alaj manat. Po salami, rotovo. Ajde, poći. Ajde. I svoje sve. Vidit će oni tebe. Ljubi vas, da vas salami. Ajde, čuva. Ajde, ajde, čao. Alaj manat. Nema njih kod kuće, ostavit ćemo ovako. Aha. Ču si, bro? Donio sam ti podmjere malo. Šta ima? Kako je, Dajđa? Nije dobro, svi smo se razboljali posle dva noća. Šta imate, grip? Ne znam šta. Svi smo se razboljali. Malo bolest. Temperatura, šta? I tu, i povraćanje, i svašta. Sačekaj, zanesem još nešto. Nisi doktoru išao. Kako su one? I one bolesne ne imaju. Ne zna se ko je gore. Ej. Boga. Ne zna se ko je gore. Ko prehlada neka, nešto. Taj, nemam pojma, ne pojma. Nije dobro, eto nikako. Eto. Hoćeš da sjedeš malo? Pa da stavim u... I da ne meremo nići, ni ići u prodavcu, da uzmemo, da jedemo, ne na... Ja, ja. Nema se šta ni pit, ni jed. Eto ima tu makar nešto možda. Evo ima i praška i brašna. Imate li tableta i to? Ma nema. Nema ništa. Nema ništa. Šta vam je gripa, temperature, evo? Kašalj? I to, kašalj. Povraćanje, malo i temperature izgleda, ima i to da pijete. Kad bude mi šugra, šta treba uzeti od tableta? Šta inače pijete kad se... Paracetamol i još? Da, ne znam šta bi mi, ja ne razumijem. Paracetamol? Pa možda. Nešto za prehladu, jel? Prehlade, za temperaturu. Dobro. Za povraćanje, da. Ako ste tu nekada ne imali, ja. Pa eto, znate, vrlo. Može. Kad budem u gradu, dok završim neke obaveze, na vratu ću ja. Ja. Uglavnom, običao sam na vratu, donijem šta bude. Ako moraš malo... Kako si, Hujna? Slaba, jel da? E, voće, može. Ja, voće, jer sad slabo šta mogu i jeste mi... Dolazili smo, ne merim da ustanemo, ni jedno. Ja sad pričam, znači. Samo će sad očesni. Ja. I Dijani muka, ona je, pošto trudna od vožnje, evo i... Ja, ja. Ništa, eto vam malo, a donijet ću vam tablete. Nešto za prehladu i povraćanje. Šta, samo me glava obara. Povraćala i kustala, ali glava me obara, ne mogu da se podigni. A zašla je tu ponova i u nas gore kona i... Ja. Pa koji te poslušao? Ja. Oni. Nisam ja još ono uspio, imamo puno obaveza, zašli nam ljuda, kopaj bunar i to. Nismo još išli ni u ciljuge, čist kuću, ništa. Eko, dok smo tu da vam podmiri donesem, donijet ću vam tableta i voća. Neka si, to mi je hvala, baš je došlo u vrijeme, baš ne trebalo. Jel da?
A je li ima hljeb onda javiće? Ima hljeb, parizer, paštete. Da možete makar mar, tu. Da možete odmah. Ništa, mi ne vremo ničim da odmah. Pa ja. Samo leži. Sad, ne, sad najbolje bilo voće da se javi. Ja, da voće. Ovo ne mere. Mislio sam ja na voće, ali rekao, znijeći ćem, rekao, nije to za... Jabuka, šljiva. Nisam mogao kupit, bio sam sam. Jabuka, šljiva, to... Ona spominje, samo bi kaj mogla pile jesti. Pile? Eno je u sobi, rekao, ne... Pile? File, ja. Fili? File, ja. Pile. Pileći i file, ja. Ja, ja. Ja, nisam znao, ima, nisam smio uzeti, imate li frižider, to? Ima. Ali nema veze, ja ću donijeti file pa vi pecite. Samo ne znam da li ću danas stići. Ja. Pošto ima ona pregled kod doktora danas, ja. Ginekologa. Pa je, odako ti čovjek? S Kovača. Ja sam s Kovača. Ja. Ja nisam iznala dok nisi došla što je nekako. Nju ponekad vidim. Kako su prezivaš na ti reče? Mustafić, jer se nije naudala, ali Mujagić su. Svi smo Mujagić i Gor familija. Ja. A Nura, kako je ona? Ma ne ima, svi smo loši. Laži. Ne zna se ko je gore. Ja. Eto, ne meremo mačije, to sada ona je, da ona, idemo da ce kupovate, ne, kakve, ništa ne meremo mačije. Ona je odnosno, pa na večer. Nju je zabolilo i ona jedna ako leži, vi sad, pa gledaj koliko je tu da ona. A mene je on srijede u patru. Ja. I nije niko da, da je zdrav, da može nešto da... ni da donese, ni da kupi, ni da kupimo, ništa. Samo mi leži. Samo leži, veš mači, jedva iziđe im pred kuće. Ja ustanem, ne se samo vrti, vol, vrti, ziđe samo te, one. Samo obara. Obara, ja, da. Bojim se kad krela, neđe upašću put. Ne moram ja. Kokiju ići. Ići. Nema govora, kako je odavno. Ne, jedva pred kuću izađe. Sam je bilo, et. Ništa donijet ću ona. Uzet ću ajdi nešto u apoteci, pa pijte. Paracetamol i Prolife, onaj najbolji za stomak. I proti prola i povraćanja i gripe. Ajdi će vam reći tu, sam popiješ. Protiv proliva i oni povraćanja, Prolife. Sad trenutno samo glava me obola. Kakve tablete? Paracetamol i ne znam šta bi još. Ne se svašta mi da jebe, ništa nešto pojedeš. Pa zbog tog ne imaš apetita. Znači nema apetita, juče nismo ništa jeo. Nema. Ja. Hajmo Dijana pa na vratit ću ja. Hajde. Ništa, to je to ljudi, kupio sam i ovo što mi teko. File. Voća. Tableta sam uzeo za prehlad, za proli, za povraćanje. A ne vrijeme se sprema, vjetar. Crni se nebo. Ja hoću kiš. Tako da, odavim darti. Pozdravljam vas. Vidimo se. Hajde, čao. Nastavit će, ima još da obiđe. Kaže, nastavit će, ima još da obiđe.